Da li verujete političarima? Pa, recimo 60%. To je tako. Inače, u principu, da. Verujete li političarima? Ako ispune ono što su obećali, verujem. Nešto se vidi da su ispunili, nešto još nisu, valjda će ispuniti, nadam se. Da li veruješ kada političari nešto obećaju da će to ispuniti? Pa ne znam, ne oslanjam se baš toliko, da tako kažem. Pa nije sad mesto da kažem, ali više nikom ne verujem. Nikom više ne verujem. Proterani smo, nikakva prava nemamo, tako reći, ja ne znam u koju kategoriju su nas vrstali prema tome, ne bih želao o tome da pričam više. Ajme, generalno ne. Generalno ne. Zbog čega vi ne verujete? Šta je to? Pa vi kažete ne verujem. Pa jednostavno, zbog svega što nam se loše događa. Nema šanse. Kratko i jasno, loše je općenito situacija svugdje, tako da kako da vjerujem? Da li vjerujem vlasti, to ste mi pitali. Znate šta, evo tu kad se okrenem već po gradu, mogu da ne vjerujem. Rekli su sredići riblju pijacu, to je tu 150 metara. Ona ništa nije sređena. Napravili su dvosmernu ulicu od stare ulice koja je bila jednosmerna, dižu, penju se kolima, ne mogu upraći peške. Nema parkinga. Grad nastao liči. Recimo ovaj Behaton. Pa to nije moglo gore da se napravi u centru Novog Sada. Kako izgleda grad pre? Kako sad izgleda po ovoj katastrofa? Ne verujem ništa. Kada je po vama grad počeo da se menja na gore? Počeo je kad je sve krenulo na gore. 90. godine. Onda je krenulo sve na gore. Ja mislim i grad. Sve krenulo na gore. Grad, ljudi, država, sve je to povezano. Kakav je sad život ovde? Pa kako da vam kažem? Jadno je. Jadno je. To je, mogu to da kažem. Jadno se živi ovde. Nema osmeha, nema ničega. To što su okrčili, što se nešto sije, ništa. Ljudi generalno odlaze iz ove države, iz ovog grada. Šta vi mislite o tome? Da li ih podržate, da te da li ne? Šta će ljudi? Nemaš posao jedan dan, mesec dana, tri meseca, moraš nešto da gledaš. Ne možeš da živiš, moraš da se menja nešto. A ne možeš ništa promeniti ovde, onda ideš napolje. Po što ja znam, ne verujem nikom, svi oni lažu, vrate. Tako da, to je to. Može jedno pitanje? Da. Kada političari nešto obećaju u ovoj državi, da li vi generalno verujete? Pa, više ne verujem od kako je ubijen dr. Zoran Đinđić. Ne verujem nikome i od kako je Dačić bio ministar policije, prestala sam uopšte da se bavim politikom, da razmišljam o politici, uopšte me ne interesuje, isključena sam totalno i to je to. Zavisi kome kako. Ali generalno, da li verujete da će ono što su rekli da bude ispunjeno? Kome verujete? Pa verujem Vučiću. Pošto sam za njega. O njegovoj partiji. Ne baš. Zbog čega ne? Zato što mi se čini mnoge stvari kojima su pričali na kraju nisu ispunili i onda se tako to nastavlja. Da li postoji neko kome verujete? Od političara? Ne bih rekla, ne. Verujete li vi današnjim političarima kad nešto kaže da će to i da ispune? Pa stvarno mene interesuje politika i ne pratim tako da ne zanima me svoj život i to je to.